Evo sada smo se okupili iz svih prethodnih sezona, najbolji takmičari, okupili smo se u ovoj petoj, što kažu oni, super sezoni, da napravimo nešto, ma ne da kažem drugačije, ali jednostavno, eto, da vidimo u kakvoj smo sada formi, kakvi smo sada nakon iskustva koje smo prošli već u prethodnim sezonama. Drago mi je što među nama takmičarima nema takmičenja, bukvalno nema takmičenja. Mi se stvarno sjajno družimo i mogu da kažem da su to ljudi koje mnogo volim i privatno i kao moje kolege. Mnogo su dragi i super mi je. Mislila sam da se prva sezona nikada neće ponoviti, mislim na ekipu, na energiju i sve to, ali ova peta sezona je razbila sve moje predrasude i očekivanja, da. A da li je naporno svake nedelje iznova tumačiti nekog novog lika? Tu su i razne akrobacije, što koreografske, pa onda stavljate razne maske. Nije to baš toliko lako? Evo, baš sam malo pre pričala tvom kolegi koliko sam juče je bilo snimanje i masku sam ponovo imala i kad sam se probudila danas kako mi je upaljeno lice i naravno posle vas idem na neki tretman lica da ga malo osvežim. Ali moram priznati da je mnogo interesantnije i ljudima i nama kada smo pod maskama. Kada je to potpuno onako transformacija do neprepoznatljivosti. Ja znam kad izađem iz šminkirnice na maskiranu, na šminkanu u kostimu, ljudi tamo koji rade u organizaciji, oni kao ček, ko je ovo? Aj kao progovori da vidimo po glasu ko je. I to mi onda, to budu najbolje imitacije. Jer onda i samo, znaš, kad se pogledaš u ogledalo i kad vidiš da si u stvari neko drugi, uđeš, ulaziš polako i zbog tog vizualnog ulaziš u ulogu te osobe i onda sve bude lakše. Ali evo, malo pre si spomenula da to nije ni malo lako. Interesuje me kako uspeš sve da uskladiš. Imaš i dve devojčice i pored toga imaš karijeru. Kako uspevaš sve to nekako da držiš onako što se kaže u svojim rukama? Znaš šta, kad je počeo ovaj show, neke vaše kolege su rekla kao da u ove show su došli pevači koji nemaju posla. Mislim, baš smo pre neki dan komentarisali mi međusobno. Ja ne znam gdje ću pre, stvarno, ali ozbiljno, mislim, tu su i te društvene mreže. Ja stalno postavljam gdje nastupam i kad nastupam. Tokom cele nedelje sam ovamo na probama, na snimanjima, vikendom idem, radim, ali naravno hvala mojim devojčicama na razumevanju što su dobri i što me slušaju i što poštuju naš dogovor i na taj način mi pomažu da ja postignem sve što imam. I pa nije, pa znaš šta, kao što sam rekla na početku, ja volim da radim i volim taj umor od... Dobro, radoholici, što znači da sve možeš da postigneš. Umor od posla koji obožavam, eto, šta ćeš lepše.